Kakvi su rezultati kada je u pitanju izvoz i kako smo to poslovali? Pa evo ja ću navesti samo neke brojke, ljudi ne vole puno brojke, za 14,4% je porasla industrijska proizvodnja u Srednjebanatskom upravnom okrugu u odnosu na prošlu godinu. Takođe, suficit imamo u periodu januar-oktobar od 50 miliona evra, znači veći izvoz od uvoza i to samo pokazuje koliko su rezultati dobri. 2.500 manje nezaposlenih ljudi, prosječna plata je porasla u Zrenjaninu, znači sve su to pokazatelji koji govore da Zrenjanin ide napred. Ja se nadam da će ti rezultati još bolji biti sledeće godine, s obzirom da očekujemo nove kineske investitore. Njih će takođe pratiti i domaće i strane firme koje su tu da im izvršavaju raznorazne usluge. U svakom slučaju očekujemo još veću zaposlenost i to ne samo iz Zrenjanina nego iz cele regije. Kada su u pitanju kineski investitori, ja znam da oni ozbiljno prilaze tom poslu. U toku ove nedelje vidim već je bilo dogovor u Beogradu oko dolaska tih kompanija. Očigledno oni žele da ta infrastruktura, da to sve bude kako treba, kada se očekuje da krenu, jer u pitanju, kao što smo javili, da je to investicija veka. Jeste, to je mart sledeće godine, mi očekujemo da krene ta investicija. Lokalna samouprava se zdala, svakodnevno su u kontaktu sa kineskim investitorima i stvarno se jako puno radi na tome. Ne bi oni ostali ovde i došli baš ovde da mi nismo toliko ozbiljni, odnosno da lokalna samouprava se ne trudi toliko da ih zadrži ovde. Kineski investitori, Linglong Tires već dovodi nove kineske investitore koje će im pomagati da što pre sagrade. To su još neke 4 investicije sa strane. Tako je, tako je. O tome praktično niko ne priča. Međutim, mnogi gradovi i regioni bili zadovoljni samo sa te 4 investicije, ali u svakom slučaju u sledeće godine mi očekujemo da kroz tu investiciju u narednih, ne znam, ajde da kažemo 3-4-5 godina se zaposli preko 2.500 ljudi. I to će povećati budžet, ukupan život, uposlenost, ali ima priča i da će jednostavno gradnja još više uznapredovati. Ima ideja da oni izgrade jedno malo naselje od 300 i nekoliko stanova. Da, to je nešto o čemu se trenutno priča i pregovara i vi trenutno praktično nemate novih stanova da kupite u Zrenjaninu. I stanogradnja je u stvari jedan od pravih pokazatelja da li jednom regionu ide dobro ili ne ide dobro. Vidite koliko se novih zgrada gradi u Zrenjaninu, koliko ima trenutno gradilišta u Zrenjaninu. Svi ti stanovi se praktično unapred prodaju, što znači da idemo dobrim putem. Privredna komora, dakle, je reorganizovana, sada je to parlament Privredne komore, godinu dana je iza vas, kakva su iskustva, da li ste zadovoljni sa onim što ste vi radili, jednostavno i strukovno i povezivanju sa lokalnom, sa upravom, sa pokrajinom i sa, naravno, Republičkom privrednom komorom. Naravno. Pa, kažemo, ova politika je malo drugačije zamišljena, tako da praktično privrednici određuju politiku privredne komore, što je u stvari bila i suština. Privrednici su oni koji treba da kažu kuda privreda treba da ide. Mi se zajedno, kažem, sa lokalnom samoupravom i privrednicima trudimo, recimo, kroz dualno obrazovanje, da vidimo koji su to smerovi koji fale u školama. I sledeće nedelje već imamo jedan sastanak zajedno sa lokalnom samoupravom i fabrikama iz Zrenjanina. Mi smo uputili prošle nedelje preko 1000 mailova svim kompanijima praktično u Zrenjaninu da nam kažu koje su to struke koje njima fale. Naravno, dobili smo odgovore i praktično u školsku 2019-2020. Godinu trudit ćemo se da otvorimo još dualnih smerova upravo za onu struku koja je nedovoljno trenutno zastupljena u Zrenjaninu.